U Srbiji se sutra očekuje oblačno vreme sa mestimičnom kratkotrajnom kišom u nižim predelima, dok će na planinama padati sneg. Duvaće umeren i jak vetar koji će na severu Vojvodine i istoku Srbije biti olujni, zapadni i severozapade sa najjačim udarima u planinskim predelima istočne Srbije. Očekuje se najniža temperatura od minus 2 do 5 stepeni Celzijusa, a najviša od 8 do 13. U Valjevu se očekuje umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo vreme. Pre podne je moguća kratkotrajna kiša, a posle podne se očekuju i sunčani intervali. Duvaće umeren do jak zapadni i severozapadni vetar, a temperatura će se kretati od 2 do 5 stepeni, dok će najviša biti oko 11. U petak se iznad većeg dela Srbije očekuje suvo vreme sa sunčanim intervalima, dok će samo na istoku i jugoistoku biti oblačno, ponegde uz slabe mešovite padavine. Uveče se na severu zapadu očekuje na oblačenje, koje će u toku noći premeštati se preko ostalih predela Srbije, uslovljavajući prolaznu kišu u nižnim i snegu brdsko-planinskim predelima, ali i lokalnu pojavu poledice. U subotu se očekuje jak severozapadni vetar koji će dostizati i udare olujne jačine. U toku dana dolazi do postepenog razvedravanja, a oblačno vreme sa kišom i snegom zadržat će se samo ujutru i pre podne na istoku i jugoistoku Srbije. U nedelju će vetar biti u slabljenju, a slabe kratkotrajne padavine bit će moguće samo u brdsko-planinskim predelima. Sledeće sedmice suvo i toplije uz promenljivu oblačnost i sunčane intervale. Biometeorološke prilike mogu imati nepovoljan uticaj na osobe sa psihičkim i respiratornim oboljenjima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje, bolova u kostima i na raspoloženje. Neophodna je dodatna pažnja u saobraćaju.